Evo vam je realnost, gledajte ovo, ovo se nikad pre nije desilo, kakva nas je katastrofa snašla, ovo su vam poslali poljoprivrednici, smrdi bube su napale i kukuruz. Verovali li ne, dolazi sisa, bode kroz komušinu, ona probode, dođe do zrna i sisa njegov sadržaj. Nikad pre se nije desilo da smrdi buba napada kukuruz. Još jedan parazit, još jedna štetočina, gore, da više gore, ne znamo više ni šta sve da radimo, voćnjaci, grinje, ovo, kukuruz, tuta, insekti, apsolutno zabranjuju pesticide, ne znamo kuda sve ovo vodi, ali to vam je prosto tako. Ipak, da znate, imat ćemo i lepih tema u emisiji, pričat ćemo i o lepim stvarima, i o dobrim savetima i o lepim stvarima, kažemo, nije sve nikad baš ni tako crno, mada nije baš ni nešto mnogo da nam se nešto svetlo smeši. U svakom slučaju, počinjemo s jednom temom. Takva je situacija kakva je, da li može da se izbegne kukuruz generalno za uzgoj, jer da li možda mi dolazimo, to smo prvi put spomenuli pre dve godine, u situaciju da više kukuruz u mnogim delovima Srbije nema smisla uzgajati. Ali ako nema smisla uzgajati kukuruz, šta je alternativa? Evo priča baš o tome.